Ćao Raja, ja sam Amina i dobrodošla na moj kanal. U današnjem videu ću vam pokazati kako se djevojke ponašaju u nekim situacijama kada su slobodne i kada su u vezi. Ej, čao, šta ima? Šta? Večeras da izađemo? Ma joj, znaš, Bože dragi Lila, da ne mogu. Pa znaš da su nam krenuli ispiti. Jel znaš? Jel znaš kakav mi je otac ako ne položim? Da će ga lamiti. Znaš sama da mi ne da stalno da izađem. A eto, stvarno, Boga mi, kad mi završe ovi ispiti, ja i ti ćemo izaći. Stvarno. Pa ne izlazim ni ja sa ovim svojim, znaš i sama kako su krenuli ovi ispiti. Jel znaš? Pa i ja. Ne izlazim buna ni ja. Hajde, dobro, čućemo se. Mila, stvarno ćemo se čut, nazvaću te čim završim i ovi ispiti, ja ću te nazvati. Ja učim, ja ne znam gdje mi je glava. Ne znam gdje mi je glava. Hajde, ljubavi, čujemo se, hajde. Ej, Jess, draga, šta ima? Ej, znaš što te zove? Večeras, čoveče, dolazim po tebe. Nismo se vidjeli, znači 100 godina. Nismo se vidjeli 100 godina. Večeras dolazim po tebe. Moramo se podaćerat. Da, kafica, ovo, ono, posle malo džuskanje. Pa, šta? Moraš na fakultet sutra? Pa moram i ja. Pa nije nam prvi put da izađemo. Kako smo krenuli na fakultet, zaboravile smo jedna drugu, čoveče. Ništa, ne primam odgovor, ne. Dolazim po tebe u 8, kupim te, idemo na kaficu, kasnije u klub da igramo do zore. Ja znam da je 40 stepeni napor, a jednostavno me nešto uhvatila zima. Ja, a i plus po stare dane, šta ćemo? Čoveče, kad budemo imali 80 godina, iskrivljene ćemo hodat. Da ćeš ti meni govoriti, joj, boli me ovo, boli me ono, a sjetit ćeš se mojih riječi. Šta? Momak mi rekao, nije mi rekao, stvarno mi on nije rekao. Znaš sama da ja nisam takva. Stvarno. A i plus nahladit ću se pa ću kašljat, pa nema izlaske, pa nema ovo, pa nema ovo. Bona, Jessie, i znaš što sam ti htjela pitat? Ovo što večeras izlazimo. Mogu li se ranije vratiti tebi? Ja, onu tvoju roze i one štikle što sam ti govorila da obučem. Aha, onu tvoju kratku haljinicu roze i one tvoje štikle. Jel mogu? Ma htjela sam ja onu svoju, ali mi mama oprala. Ne mogu sad i osuš do večeras. Može? Eto, super, sreća. Hajde. Jesi uvidjela one naše Azri? Izbrisala se s društvenih mreža. Meni tako moj momak da mi kaže da se ja obrišem radi njega. Ma nema teoretske šanse da bi se ja obrisala zbog jednog muškarca. Ja ne znam šta je se nju desilo. Zatvorila se u kuću, samo on. Ja to sebi nikad ne bi dozvolila. I zaboravila sam ti nešto reći. Izbrisala sam se sa Facebooka. Znaš, a sad me možeš dodati na naš zajednički profil Hatidža Emin. Pa nije mi on rekao, ali to bi, znaš, moja bila ideja, jer, znaš, moj profil, njegov profil, dva različita, njega dodaju cure, mene dodaju momci. Mislim da izbjegnemo svađe. Moja je to bila ideja, stvarno.
To ti rekao, ja. Još ga ti braniš. Meni, da je tako nešto rekao, ma ja bi ga sramla sa zemljom. Još ga ti braniš. Moja, no. Ma ne dočko više jutro. Pokazala bi mu ja ko je žensko i šta treba da uradiš. Čovječe, sramnula bi ga sa zemljom. Tako nešto ženi da kaže. Nježnijem polu da kaže. Ja ne znam zbog čega ga ti trpiš. Eto, zbog čega? Šta je? Prosječan muškarac, zbog čega ga trpiš? Čovječe, probudi se da te ja ne bi budila. Znaš, ma nije on to stvarno to tako mislio. On je tu revoltu rekao. Jer ne svađamo se, mi ne govori o meni tako ružne stvari, stvarno. Pa samo i sad u afektu jedno 15 puta rekao goni se. Pa mogu si ja se naljutim, kažem biži tam. Ma on je tu meni u revoltu stvarno rekao, obećao mi da više neće nikad tako nešto uraditi, stvarno.